I ovdje imamo dosta klimoglava, a kad smo već kod prasića, posebno ovakvih kao sa slike, vas smo pitali da li se i vi ugojite posle praznika. I da vidimo šta ste vi to nama rekli. Ma da slutimo odgovor. Slutimo. Da li se ugojite preko praznika? Eto, samo to. Ne. Standard nam je kilaž. Pa obično da. I šta posle radite? Pa ne povedem malo računa, kako vrijeme odmiče, onda kad to sve prođe mora malo da se pripazi. Uf, pomalo. I šta radite posle? Pa evo, iz teretane idem, tako da pokušavam da držim neki nivo. Ja vodim jako računa o svojoj liniji, vežbam ujutru da baš ne bi dobila neki kilogram. To važi i za praznike. Hvala, a vi? Ne, čak mi mnogo ne jedemo. Jedemo izbiranu hranu, ali količinski se čuvam. Umereno. Ne pijem lekove, šetam se, eto to je moje. Pa ne baš. Znači vodite računa? Vodim računa strogo. Svaki put, tako izgleda. Baš kad su praznici, baš držim dijetu. Odbiljno? Normalno. Recimo kad nova godina može jedna pita i sokić neki i nešto tako, ništa drugo. Pa slušajte, moj je problem i preko praznika svih dana. Gurman sad prema tome, evo vidi se gabarit. Moje 112 kg težak, praznik mi je svaki dan kad imam.